A jedno mi te pravo pogađate, šta radim? Šta radim? Ja ubijam prosečno. Idem do Beograda da pokupim novi objektiv. Znaš, pre sam bio debil i trošio sam pare na patike, sad trošim pare na objektive. To jest, našao sam Sonyjev objektiv, sad imam Tamronov na ovom 17-28, našao sam Sonyjev 16-35, malo je praktičnije, ono što je najbitnije, radim u stabilizaciji. Tako da ću da kupim taj objektiv polovan, da vidim kako funkcioniše, da li mi odgovara i onda verovatno da prodam ovaj Tamron kasnije. Ništa, jedan pokupim to, idem do Beograda, krenuo sam samo zbog toga, bukvalno sam bio u firmi, jurio da pozavršavam neke stvari da bih stigao da pokupim taj objektiv, jer ćemo možda za vikend sad da odemo kod mene u selo, ja, Dule, Šime, Trišo, vidjet ćemo ko se bude javio, nadam se da će biti snega, pa malo da se opustimo gore, da se spremi neka klopa, da se provozamo džipom, pa eto, jurim da pokupim taj nov objektiv, vidjet ćete uskoro razliku. Ovde je bukvalno najteže dohvatiti karticu, znači svi se muče. Mora pružiš ruku 3 metra. A mene vadi što sam krakat. Sad nema da se omaši kadar, znači samo ako si retardiran. 16 mm, ozbiljna razlika odnosno na 17-icu, nisam očekivao. No, dobio sam lepe vesti, upravo sam postao stric, čiča, kako god. Brat je dobio sina, eto još jedan kuronja u porodici Trifunović, neki živ i zdrav, eto, mora da vas častim. Kako je RS4-čica, vidi ovo. E, ovo bi vozio bez problema. Sad moram da dam dva ručka i za nov objektiv, to jest polovan, i za to što sam dobio sinovca. Sinovac, jeste? Da. Idemo na neku klopu. Sad ćemo vidjeti ko će se skupi. Vuk se ne javlja, Dule će da dođe. Moj brat Fićo dolazi, moj kum Pančo dolazi. Eto ono što se skupi na brzinu, ali ne mogu da popijem. To ćemo kad dođemo u Kraljevo na Tenane. Čestitam ti, lepoto. Ajde, čekao sam za rakiju. Dobro. Ajde, čiča. Op, op, op. Ajde, čiča, da je živ i zdrav, čičino. Ovo. Da. Gde si, bre? Kasni sat vremena. Te, brate, ne kasni 20% plata. Ne kasni ništa, brate, gužve, nisam ja kriv. Znači, čovjek mi se javio, zna da nemam telefon. I zove me tek u 2.15 i kao, gde si te, bra, što te nema? Recite mu, Aleksandre, daj neke pare, kupim fon, bra. Snimaj da imaš novi objektiv. E, ali ostaje častio me, brate, i UV filter. A UV filter, brate, jel mu znači nešto? Čarci. Hvala na klopi, brate. Aj, vidimo se. Sam ti strikan još jedare. Da. Hvala. Ajde, mora da se muzika neka i da se pije sad kad ćete doći. Ajde, čao.
Ovde ćeš da spavaš, brate. Tu. Ovde će ti bude krevet, tu. Kukane. Gde si, bre, čoveče? Sad si ti stigo tu. Sad sam stigo tu. Hoćeš neku Coca-Colu? Jedu Coca-Colu. I ti ideš kakakao, ja? Ne. Sam nije. Može da zapomniš. Može da spomniš, jesi lud, to dođe još jedan... Slušaj, Bradona će nam uzeti sve pare. Može jednom da džiha džiha, molim te za početka. Jel može samo džiha džiha jer? Ja za tebe. A ti misli. Ne, slušaj, ti kažem sad. Ako mu to sredimo, hoće one pare sve da nam uzme. Uzet će nam sve one pare. To je mnogo skupo. Ajde. Ajde, pevamo. Sve četiri kute džiha džiha mi idemo na daleke pute. Svetlo mi je odmarane uzdelatka napa. A bić mi je od očeva prvijama štapa. Rago jedna baš silenja, zar te nije znam. Ako nećeš ti da cukaš, ja ću cukat sa. Bravo! Dule, uzeo sam ključeve, brate. Vidi ovo. Tu ćemo da stavimo garnituru ugaonu. Ovde ćemo neki TV. Evo ga ovde WC. To ćemo da sredimo. I ovde će da bude radni sto. Ovako nešto, možda ugaon, možda ne, neka rasveta tu. A okrećit ću ovo sve u tamnu sivu boju. Dole ću da stavim neki lep i tison i neke lajsne i ovo ću da prekrećem sve u crno, znači ovaj radijator, ove cevi, ovaj drveni deo u crno, ova vrata ću vratno da skinem i ovde ima druga prostorija koje još nisam siguran koja će namena biti, ali možda neka mala teretanica, ima neki half rack ovde. Se radi čučan, ima mesta za klupu, vidjet ćemo, šta znam, zanimljivo. To je to, brate, kako ti se čini, Aduka, kako se vama čini, ljudi? Biće ovo lep projekat, da, ovo ću sve da zamijenim, da stavim nove. I ove utičnice, sve da bude lepo, da se uklopi. Rasveta gore, nebitno mi je ova gore rasveta, sve ćemo da stavimo ambijentalno, ovo gore neću ni uključivati, vrlo, nikad. Biće ovo zanimljivo, gledaj me ove dve žene čiji je lokal, ništa mi nije jasno, ni šta ću da radim, ni zašta mi treba, ni... Kaže, pa ajde da ti ne naplatim akiriju dok to ne središ, dok ne kreneš da radiš, ja kažem, pa neću sigurno zarađivati pare toga, tako da krećemo odmah. Eto, to je to. Ali ogroman je prostor, sviđa mi se. Ništa, to je to za sad. Treba ovo lepo isplanirati i lepo napraviti. Jedva čekam. To više ne treba. Šta imaš u šerpici? A nema ništa. Gde ti je ručak? Nema ga, nisam ja skuva. Skuva je kući. Šta ćeš da skuvaš? Kući. Šta? Ručak. Šta ćeš da skuvaš? Da imamo čečer i punu i ja ćemo jaje i ono je jedan. Jaje? Da. Odlično. Tebi ti jaje. Koliko? Meni tri komada, može? Da. Dobro. Hvala ti. Hajde kaže ljudima pozdrav, ljudi, vidimo se u sledećem klipu. Ćao, ljudi, vidimo se. Pa se.